Dragi đaci šestaci, dobar dan. Nastavljamo našu priču sa prethodnog časa i današnja tema je prikaz podataka u koordinatnom sistemu. Bavit ćemo se danas crtanjem grafikona i histograma. Spremite pribor za crtanje, spremite olovku, spremite bojice, čeka nas mnogo posla i nadam se da će vam biti zanimljivo. Hajde da krenemo na prvi primjer. Prvi primjer danas kaže ovako. Visine pet stabala različitog drveća u našem školskom dvorištu date su sledećom tabelom. Predstavi podatke iz tabele histograma. U tabeli imate visine stabala u centimetrima. U pitanju su bor koji je visok 190 cm, jela koja je visoka 195 cm, breza koja je visoka 200 cm, i hrast koji je visok 175 cm i kesten koji je visok 198 cm. U nastavku je dat model jednog koordinatnog sistema koji bi bio odgovarajući za ovu našu priču. Na y osi je visina. Podelio sam je na nekom rastojanju od 25. Jedinična duž je 25. I idemo 25, 50, 75, 100, 125, 150, 175 i do 200 smo stavili. Možete vi da produžite ako hoćete. Na x osi su stabla, bor, jela, breza, hrast i keste. Evo, prepisat ćemo to da se lepše vidi. Idemo redom. Trudit ću se da budem spor. Čeka vas mnogo crtanja danas. Uslov zadatka je da ovo bude stubični dijagram, ili tako, histogram. Dakle, bor ćemo prvo nacrtati. Bor je visok 190 cm. Zatim jela je viša za 5 cm, 195. Pa imamo zatim jednu ovde visoku brezu od 200 cm. Hrast od 175 cm. I kesten od 198 cm. Nacrtajmo i kesten. Ovi naši stubovi nisu različitih boja, ukoliko želite možete i njih obojiti različitim bojama, ali to nije potrebno sad ovde. Lepo su predstavljena stabla, skrećem pažnju uvek da stavljate strelice na krajevima x i y ose i naravno koordinatni početak. Trudite se da budete precizni. Vidite tu oko 200 da se uoče razlike između 200, 198 i 195.
Pokazat ću vam sad jedno drugo rešenje, koje će vam se možda čak na prvi pogled i više dopasti, zato što pri vrhu imate izraženije ove razlike između stabala, jer tako vidite 190, 195, 200, pa je 175. Mnogo niže i vraćamo se na 198. To ovako lepo izgleda, ali ovde postoji jedan problem u našem koordinatnom sistemu. Postoji problem koordinatnog početka. Ovo predstavljanje na ovaj način nije dobro, jer je koordinatni početak od 150. Naravno, vi možete napraviti te više razlike pri vrhu i produžiti ovo u vašim sveskama, ali vodite računa da se vidi koordinatni početak u nuli. Ako ste prepisali, idemo na primer 2. Primer 2 se tiče vodostaja jedne reke u prvoj polovini godine i dat je tabelom. Nacrtali smo ovde jedan koordinatni sistem. Zahteva se od nas da se te podaci iz tabele predstave grafikonom. Zašto? Zato što vodostaj reka može biti negativan. Vodostaj reke je jedan nivo koji mi, standardan nivo koji mi merimo na određenim mestima i zavisno od godišnjeg doba to se menja, je li tako? Jasno je kad se otope snegovi, kad se poveća vodena masa, da raste nivo reke, pa on u proleće bude malo viši. Recimo da je kod ove naše reke vodostaj u januaru bio minus 10 cm, dakle 10 cm ispod tog nekog standardnog nivoa, pa je u februaru malo porastao na 5 cm, u martu i aprilu se recimo sneg otopio, pa je to bilo još više, i onda u maju se smanjio na 12 i recimo da je bilo veoma toplo i sušno u junu, ispustio se opet na 5 cm ispod tog standardnog nivoa, znači na minus 5. Nacrtajte ovakav jedan početni koordinatni sistem. I ja ću prvo nacrtati ovu pomoćnu zelenu dušu. Ukoliko imate mogućnosti drugim bojama i vi ovo da crtate, ne bi bilo loše. Znači, pomoćna duž, vidite, januar, ide na minus 10. Februar već ide na 5. I ova plava duž neka bude početak ovog našeg grafikona i nastavljamo dalje. U martu je taj nivo bio već 30, pa se u aprilu spustio na 25, pa u maju na 12 i jun minus 5. Evo, nacrtajte sada i vi. Iskoristite naravno vaše kvadratiće u sveskama. Možete i ove pomoćne zelene linije naravno nacrtate i vi. Još jedan put ću se vratiti nazad ukoliko niste pratili, dakle počeli smo januar minus 10, naravno početna pozicija januar minus 10, februar 5, mart ide na 30, april na 25, maj na 12 i jun minus 5.
Idemo dalje. Treći primjer. Treći primjer moram prvo da razjasnim ovaj kurs evra, šta to znači, možda ne znaju svi. Šta znači? Uglavnom, kretanje kursa evra u odnosu na dinar tokom jedne nedelje je predstavljeno tabelom. Nacrtati odgovarajući grafikon. I ovde se traži grafikon. Često taj rast valuta ili nekih tih ekonomskih veličina predstavljamo grafikonom. Vi ste videli, možda ste nekad bili sa vašim roditeljima u menjačnici i menjali neke evre, evro je, znate, strana valuta i menjali ste za dinar i znate da ne vredi baš svakog dana taj evro isti broj dinara. Pa je recimo u ponedeljak 1 evro vredeo 112 dinara, utorak 115, u sredu 110, u četvrtak 120, u petak 118, u subotu 110 i u nedelju je opet bio 118 dinara. Evo ja ću to prepisati, ovde imamo više prostora, prepišite vi. Na x osi su dani, na y osi su dinari. Stavili smo da nam y osa, da ovi dinari maksimalno idu do 120. Na x osi smo rasporedili ponedeljak, utorak, sredu, četvrtak, petak, subotu i nedelju. I vidite, u ponedeljak opet ću nacrtati jednu pomoćnu liniju. U ponedeljak se ta vrednost kretala do 112. Pa u utorak do 115. U sredu 110. Možete i vi da crtate ove pomoćne linije. Četvrtak opet skok do 120. Petak 118. Subota 110 i nedelja 118. Nadam se da ne pričam suviše brzo, da vi možete ovo da pratite i da lepo to crtate. I ova crvena izlomljena linija predstavlja naš linijski dijagram, odnosno grafikon kretanja kursa evra u ovoj nedelji. Evo, vratit ću još jedan put, ukoliko niste stigli. Znači, na početku smo imali samo koordinatni sistem sa osama. Krenuli smo od 112, ponedeljak, pa utorak 115, sreda 110, četvrtak 120, petak 118, subota 110 i nedelja 118. Idemo na treći primjer. Izvinjavam se, četvrti. Histogram na slici pokazuje koliko je sati dnevno 7 do 19 bilo oblačno. Na osnovu ove slike napravi histogram koji za istu nedelju pokazuje koliko je sati bilo vedro. Ovde su pretpostavili da je dan trajao od 7 do 19, dakle. I da je u ovom vremenu koje je dato histogramom bilo oblačno. E sad, ovo je malo drugačije pitanje, vidjet ćete, u odnosu na ono što smo radili do sada. Jel' tako? Mi smo
do sada crtali na osnovu tabele histogram. Sada po prvi put dolazimo u jednu situaciju da od histograma dobijemo tabelu, je li tako? Ja predlažem da krenemo tako. Znači, lako ćemo mi pročitati ove vrednosti. Skrećem pažnju da je ovaj dan od 7 do 19 trajao, dakle, 12 sati. I vidite da je na Y osi gde su časovi dat neki maksimum od 12. Ajde da to... nacrtate lepo. Prvo ovaj histogram, a ispod histograma možete odmah da dodate i vi ovako jednu tabelu. I u prvom redu neka budu dani, odnosno dan, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota i nedelja. I ajde da pročitamo koliko sati je bilo oblačno ukupno, koliko časova je bilo oblačno u ponedeljak. U ponedeljak je, vidite ovaj naš histogram, bilo oblačno ukupno 5 sati. Utorak 8 sati. U sredu 6 sati. U četvrtak 11 sati, u petak 4 sata, u subotu 2 sata i u nedelju 3 sata. Kad ste to uspešno pročitali, zapišite te vrednosti u vašoj tabeli. Znači, u ponedeljak je bilo oblačno 5 sati, utorak 8, u sredu 6, u četvrtak 11, u petak 4, u subotu 2 i u nedelju 3. Nije loše da proverimo još jedan put i nadam se da ovaj prvi korak nije bio težak. Trebalo je, dakle, sa ovog histograma pročitati vrednosti. Nastavljamo dalje. Ja nemam više mesta, vi naravno pišite dalje ispod vaše tabele. Predlažem da sada napravimo jednu novu tabelu. Možete vi da ostavite ovako malo mesta između, da tu računamo malo kasnije. Da napravite jednu novu tabelu u kojoj ćemo upisati, odnosno izračunati koliko sati je ovih dana bilo vedro. Ponavljam jednu bitnu stvar, a to je da je ovaj naš dan, dakle, od svitanja do sumraka, tako da kažem, od 7 do 19, trajao 12 časova ukupno. I sad vidite, ako je u tih 12 časova u ponedeljak 5 sati bilo oblačno, to znači šta? Da je preostalih 12 minus 5, tako 7 sati, bilo vetro. I tako redom, evo, zapisat ću sad ovde za svaki dan račun. -8 utorak biće 4 sata, u sredu 12-6 biće 6 sati vedro, u četvrtak 12-11 biće 1 sat vedro, u petak 12-4 biće 8 sati vedro, u subotu 12-2 biće 10 sati vedro i u
nedelju 12 minus 3 bit će 9 cm. Zapišite te vrednosti koje ste izračunali u tabeli. I sada ćemo na osnovu ove naše nove tabele, koju smo dobili pomoću ove prethodne tabele, odnosno onog histograma, da nacrtamo novi histogram. To sada već ne bi trebalo da bude nikakav problem za nas. Opet na x osi imate dane, na y osi imate časove. U ponedeljak je 7 sati bilo vedro, u utorak 4 sata, u sredu 6 sati, u četvrtak 1 sat, u petak 8 sati, u subotu 10 sati i u nedelju 9 sati. Naravno, koristite, ukoliko ste u mogućnosti, i vi neke boje, pomažite sa vašim linijama u svesci, pomoćnim. I ako ste uradili i vi, idemo dalje. Sljedeći primjer je ovako malo više za ljubitelje fudbala. I to je više jedan ovako pokazni primjer da vidite šta možemo i kako možemo još koristiti ove naše dijagrame. I jedan i drugi, i linijski i stubični. U ovom petom primjeru data je jedna tabela u kojoj je navedena uporedna analiza osvojenih titula fudbalskih klubova Reala i Barcelone. Podaci su, nadam se, tačni, izvinjavam se i navijačima i Reala i Barcelone ako nešto nije tačno. Real je osvojio 33 titule prvaka Španije, a Barcelona 26. Dakle, u ovoj tabeli imamo sada dva kluba. Real je osvojio 19 puta Kup kralja, a Barcelona 30 puta Kup kralja. Real je osvojio 10 puta Super kup, a Barcelona 13 puta Super kup. I Ligu šampiona je Real osvojio 13 puta, a Barcelona 5 puta. Da vidimo sada kako bi to predstavili u jednom istom koordinatnom sistemu, dakle, jedan i drugi podatak. Evo prvo linijski dijagram. Plava linija predstavlja Real, crvena predstavlja Barcelonu. Vidite sada, evo imate ove pomoćne linije. Prvenstvo, dakle, Barcelona je 26, a Real 33. Pazat, kup kralja. Real je 19, a Barcelona 30. Super kup. Real je 10, a Barcelona 13 puta osvojila. I Ligu šampiona, Barcelona 5, a Real 13. I možete da pratite istovremeno, vidite, korisno u istom koordinatnom sistemu oba dijagrama. Ovo ste već, verovatno ste ovakve uporedne analize već negde imali prilike da vidite. Evo i histogram. Opet, plavi stubovi predstavljaju Real, crveni predstavljaju Barcelonu. Dakle, nije loše da predstavljamo i dve vrednosti istovremeno i pravimo
neku uporednu analizu, može i to nekad da bude korisno i ovo je bio jedan primer za ljubitelje fudbala. Nadam se da ste prepisali i da možemo dalje. Primer 6 će biti primer za domaći, za vas. Opet imamo neka stabla. Grupa biologa je merila obim stabla u jednoj četinarskoj šumi. Podatke su grupisali na način koji je predstavljen tabelom. Nacrtati odgovarajući histogram. Dakle, ovde su dati neki granični obimi, kao što smo radili prošlog puta, pa predlažem da na isti način uradite, odnosno nacrtate odgovarajući histogram kao na prethodnom času, gde stubovi idu jedan uz drugi. Prepišite tekst i uradite za domaći. Na kraju časa da vas podsjetim na stranicu Moja škola, gde imate interaktivne testove sa linkovima ka ranije emitovanim časovima koji vam mogu pomoći u proveri i utvrđivanju znanja. Hvala na pažnji i vidimo se na narednom času.